Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Jer ovo je uvodni klip, brat. Ljudi moji, evo, da vam nešto kažem malo o sebi kratko. Moje ime je Željko Jukić, živim u Novoj Gradiški, u malom selu Ljupina. Sad ću se snimati, znači, po mom starom kanalu, jer ovaj kanal mi je onaj Željko Kovač Jukić 34, neko me prijavio i ispisao mi YouTube kanal. Ali ja uopće nisam imao nekakve ove ništa, onako protuzakonite klipove ni ništa. Ali izgleda neko ljubomor, bio ono ljubomoran, kad da kažem ljubomoran, i mene prijavio. I da, prije nego što završimo ovaj kratki klip, pozdravljam malog YouTubera, moga brata Anasa Kovača. Preplatite se na njegov novi kanal, zove se Anko.jt. Imaćete link u redipsiji. I subajte se na njegov novi, taj novi kanal, bit će tu live, reklamiranje, bit će PGF, kako vam kaže, Fortnite će biti i GTA 5. Će live, reklamirat će vas, biće reklame, reklamiranje, tu će samo live-at. Ima on za klip, to se zove mali youtuber. I da, pozdravljam Izmira Kovača, Izmira je te isto se preplatite na njegov kanal. I da, još nešto, ljudi, želim njima sretan put na takmičenju, on me takmičenju u Italiji, znači, ja ću njih reklamirati svaki klip koji snimim. Ako vam se ovaj uvodni klip svidio, slovom ga lajkujte, subscribeujte, šerujte mi klip, molim vas, i vidimo se uskoro, čao!